Luka, Republička izborna komisija je odbila kao neosnovan prigovor zabrinutog građanina iz Novog Sada koji je uložio prigovorno rešenje na kandidaturu Ljubiše Preletačevića Belog. Da li očekujete da će taj isti zabrinuti građanin podneti žalbu drugostepenom organu, odnosno Upravnom sudu? Pazite, ja se ne bavim tim stvarima, to rade ljudi za mene, odnosno moji, kako kažem, pravnici. Ali verovatno nije to cilj tog gospodina da on to uradi, nego verovatno je to nečija igra. On je tu samo verovatno pijun jedan koji je morao to da odradi što treba, tako da me... Na koga mislite kad kažete da to nečija igra? Gospodin, kako se zove? Aha, čija igra? Pa sad, ne znam čija igra. Nečija jeste sigurno, jer ne verujem da je dosadno bilo tom građanju, pa mu je to palo na pamet. Tako da će sve to biti u redu i treba igra da se igra, jer to nam samo podiže rejting, odnosno meni. Po Mozartovim kladionicama to jeste tako, je li tako? Tako danas je. Ova čitava rasprava u RIK-u vam je donela negde šta, oko 3,5% predviđaju tako, da ćete nešto, dobiti. Tako nešto, bilo je 10.000, čak je 10.000 bila ova kvota pre nedelju dana, pa onda 1.000 i sad je već ne znam na koliko spalo. Znači to sve govori o tome koliko sam ja zaista ozbiljan kandidat. Čim su kladionice prognozirale, jel te, da će biti nešto. A ćemo verovati i kladionicama ili nekim drugim istraživanjima ovim? Kladionice su verovatno dobile od nekoga neka druga istraživanja, pa sve to povezano. Luka, mogla bi sve ove rasprave u RIK-u, zbog čega niste valjano predali potpise? Ta grupa građana nedostaje, okay. To nije u skladu sa uputstvom koje je sproveo RIK. Pazite, to je verovatno i delo neiskustva. Opet, mi smo godinu dana stari, niko nije politički obrazovan, da kažem, u tom smislu. Neaktivni smo bili jako dugo, ja pogotovo. I verovatno je to zbog toga, ali mislim da to nije neka velika omaška, da je to samo, kako kažem, dlaka u jajetu koju su oni našli samo da bi mogli da obore listu. Ali zakon je jači od uputstva, tako da mislim da ta priča ne prolazi. Pratili ste raspravu, pretpostavljam, članovi RIK-a iz opozicije su žustro stali u vašu stranu, dok su ljudi koji su u RIK-u, stalni članovi ispred SNS-a, nisu ni prisustvovali raspravi, samo su otišli, odnosno izuzeli se iz svega toga. Kako to komentarišete? Verovatno i to deo igre. Verovatno i to deo igre koju SNS namešta, ali kažem, ne uzimam za ozbiljno to, mislim, to je jako ozbiljna stvar, sinoć, ono, mnogo ljudi je pratilo to, ozbiljna je odluka, trebalo bude da li će se kandidovati Beli ili neće, ali negde na kraju sam uvek sam imao da će sve to biti u redu i da je to samo jedna igra, razumete, da je SNS je odlučio da se povuče, da ne kaže, jer da su oni rekli, ne može, ne priznajemo listu, narod bi njih proglasio krivim, ovako su se napravili ludim, pustili su da tu radikali nešto urade, i na našoj strani su stali, hvala Bogu, ovi iz opozicije, ljudi koji su odradili nevjerovatan posao sa argumentima, koji su objasnili u stvari ono što ja pokušavam vama sada objasniti, samo što ne umem. Znači, to je nikakav problem. Znači, grupa građana piše naziva, sad da li piše grupa građana, ok, trebalo bi, ali mislim, ne možete vi tek tako da oborite 13.000 ljudi koji su čekali 5-6 sati u redovima i sad vi njima kažete, e, neuspela je lista, gde ste se vi potpisali, ne piše grupa građana. Šta je cilj vaš na ovim izborima? Prvenstveno, ideologija banalizacije čitave političke scene, gde Ljubiša treba bude neko ko je, kako kažem, bahat i ko želi da bude lider. Ali zbog odziva građana i onoga kako građani zapravo reaguju na celu priču, Ljubiša se menja, odnosno ja menjam Ljubišu i Ljubiša u stvari postaje pravi ideal, onako pravi dobri vođa, znači ne vođa koji će uzimati samo za sebe i on će biti nagrađen, narod ništa, nego već Ljubiša će davati i svima, znači pravi se ta neka vrsta ideala. A onda, jel te, da se podigne izlaznost, ne bi li se Aleksandar Vučić skinuo sa vlasti, tačnije da ne postane predsednik, da ne pobedi u prvom krugu. Za koga očekujete da će izaći na izbore zbog toga što ste vi jedan od predsedničkih kandidata? Pored abstinenata ima i ovih ljudi koji su stalni glasači, koji, to je suština što se ne zna ko su naši glasači, osim abstinenata, znate. Šta možemo da kažemo o zemlji i njenim biračima u kojoj jedan takav fiktivan lik može da dovede ljude na izbore? Upravo je to suštine cele priče. Kakva smo mi zemlja i dokle smo mi došli, dokle su nas oni doveli da građani hoće da izaberu fiktivnog lika da im bude predsednik. Pa čak
ne fiktivni lik u nekom lošem kontekstu, nego verovatno bi taj fiktivni lik i bio i bolji predsednik od sadašnjeg ili od nekog bivšeg predsednika. Znači da je problem veliki. Recite mi, rekli ste da kad ćete predati potpise RIK-u, da ćete izneti i svoj izborni program. Evo, možemo za istinom, jer neke ključne tačke vašeg izbornog programa... Pazite, izborni program mislim da još nije onako, kako da kažem, usavršen, ali... 15 dana pred izbore. A verujte mi, to je suština na što mi blitzkrieg sve radimo. Znači, sve u najmanje mogućem roku i najbrže. Suština neka je da se napravi slična priča kao u mladenovačkoj opštini, što smo pokušali da napravimo. Znači, napravimo tu neku vrstu građanske uprave, gde vi imate fiktivni deo i onaj stvarni deo. Sad, verovatno, kada bi Beli, ako bi Beli, mislim, sad to, postao predsednik, oko njega bi bili intelektualci, ljudi koji bi činili njegov kabinet i koji bi u stvari radili taj posao predsednika. Beli bi bio u stvari samo jedna figura koja pokreće masu i koja je simbol, onako kako kažem, pravednosti i svega najboljeg. Figure koja bi opet odlazila u državničke posete, koja bi... Tako je, apsolutno. Čovjek koji bi svojim šarmom zračio, a oko njega bi ljudi koji su kompetentni, jer zapravo ja nisam kompetentan da vodim državu, nemoguće za godinu dana sam ja naučio celu materiju da sad ja mogu da postavim predsjednik države. Ja mogu da postavim predsjednik države, ali mogu da omogućim ljudima koji stvarno znaju i kojih ima, koji beže iz ove zemlje, da čine kabinet ili tu ekipu ljudi od nekih 20-30 ljudi koji bi se stvarno bavili stvarima ono bitnim za građane. 13 odbornika, jel tako, imate u Mladenovačkoj? Tako je, 12. 12 odbornika u Mladenovačkoj skupštini opštine. Šta su bili negde vaši glavni uspesi u ovih godinu dana? Znam da ste se jako trudili oko toga da se objavljuju analize vode, na primer. To je, jako je teško raditi u takvoj jednoj, kako kažem, sa takvom jednom skupinom ljudi koji imaju vlast, a vi ste tu neka opozicija koja treba bude konstruktivna i da predlažete nešto jako konstruktivno. Vi radite to, ali vas oni odbijaju. I onda vi ne možete ne dođete do izražaja tu nikako. I onda smo se uhvatili za tu vodu i donekle smo izgurali tu priču i to je veliki uspjeh. Sada se javno objavljuju, jel tako, analize vode? Sad treba tu vodu, kako kažem, preformulisati u tehničku vodu da bi ljudi manje plaćali. Tačnije, da, tehničku vodu, da bi ljudi manje plaćali. Ja mislim da ćemo i to uraditi. Ne možete kao opozicija na takvom mestu u nekoj lokalnoj samoupravici da uradite išta. Hoćete imati snage i novce da se takmičite u ovoj izbornoj kampanji sa ostalih, najmanje, jel tako, sada već 10 kandidata? Suština je u tome što, suština cele u stvari priče je to što mi bez novca radimo neke stvari. Mi smo napravili marketinški potez koji je neverovatan, znate i sami, kao da su milioni uloženi u to, to je napravljen bum. Ljudi su nam uplaćivali na žiro račun neki novac, ja mislim da će se tu nakupiti dosta novca i stvarno sam zahvalan ljudima, to je neverovatan odziv građana koji su želeli da... A šta je to dosta novca za vas? Pa eto, je to. Mi smo prošle godine na lokalnim izborima za 300 evra napravili priču neverovatnu, čak smo se čuli i do Washington Posta i do Daily Maila sa 300 evra. U ovoj situaciji sad će trebati malo više novca da se plate i notari, da se plate i potpisi i da ostane nešto za kampanju. Neka bude to nekih milion dinara. I za sam kraj, jedno obećanje za istinomer, moramo da vas držimo za reč za nešto. Ajde, evo, obećat ću, ako postanem predsednik, neću se useliti na vilu, u vilu na Dedinju, nego ću to dati, recimo, studentima nekim najboljim u državi, a ja ću sa prvom damom u neki stančić, tu će nas čuvaju kobre i bit će svima lepo. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru za istinomer.